Zaposleni u cvećari Ljiljan iz Požarevca poželjeli su svojim sugrađankama srećen 8. mart. Pa baš je velika ponuda, ima ruža, orhideja, strelicija, kala, ljiljana, znači baš je onako dobar izbor rezanog cvijeća i isto tako dobar izbor ima i saksijskog cvijeća, evo pogledajte koja lepota. Jel na poseban način aranžirate cvijeće za 8. mart? Pa uglavnom da. Eto, uvek nešto novo napravimo. Nemamo prilike tokom godine da radimo ono što mi volimo. A onda kad dođe 8. mart, mi napravimo nešto što mi stvarno želimo i volimo i to izbacimo kao novinu i zato nam je onako baš lep taj dan kao i svim drugim ženama bez obzira što mi danas radimo. Recite mi, da li u našem gradu ima veliki broj džentlmena? Ima i ja sam baš onako zadovoljna, mnogo mladih ima. Mladići dosta kupuju devojkama cveće, pošto sam ja onako iz starije generacije, nekad se to krilo kad se nosilo ženama, muškarci to nešto iza leđa, pa tek izvade kad treba taj cvet, nisu baš tako smelo to nosili kroz grad, a dok danas mladići baš onako to sa zadovoljstvom kupuju i šetaju devojke, onda samo uđu, kupuju i cvet, izađu, čestitaju. Baš je drugačije i ja sam zadovoljna što je to tako. Koje to cveće koje preporučujete za dame baš za 8. mart? Ili drugačije da vas pitam, koje cveće najlepše zapravo predstavlja ženu? Ja mislim ruža i to crvena. Mada je moj cvet ljiljan, ali dobro, ja sam nešto drugo, ali inače pravi cvet za jednu damu je crvena ruža. Ko želi da dođe do lepih buketa, ruža i ostalog cveća za 8. mart, gde može da vas pronađe? Lokacije naše su stalne već dugi niz godina, 30. godina, znači Voje Dulića 9 i Tržni centar Barili. To su naše dve lokacije za naše dve cvećare i ja bih voljela da momci dođu, mada evo u velikom broju danas pošto je 8. mart, znači dolaze, pa neka dođu. Pozivamo sve momke od 20 do 80 godina da dođu i kupe za svoje dame najlepši poklon, a to je cveće. Cveće, da. Hvala. U cvećari Ljiljan.